Uvaženi narodni poslanici, otvaram 20. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje, budući da sednici prisustvuje 9 narodnih poslanika. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Utvrđivanje tehničke ispravke amandmana odbora na član 51 i član 70 predloga zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju koje je podnela vlada. Da li se slažete sa predloženim dnevnim redom? Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo sa 9 glasova za usvojili predloženi dnevni red. Sačekat ćemo koleginicu Snežanu da se uloguje. I kolegu Orlića. Dobar dan. Možemo da nastavimo po Snežani. Prva tačka dnevnog reda je utvrđivanje tehničke ispravke amandmana odbora na članove 51 i 70 predloga zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju koje je podnela vlada. Na sednici odbora, održanoj 6. oktobra 2017. godine, odbor je podneo 7 amandmana odbora. U amandmanu 4 podnetom na član 51 predloga zakona, kojim se briše stav 4 i menja stav 6, umesto stav 1 do 5, treba da stoji stav 1 do 4, i u amandmanu 7, podnetom na član 70 predloga zakona, u stavu 2, umesto član 48 stav, treba da stoji član 48 stav 4. Potrebno je da se izjasnimo o ovim ispravkama. Zaključujem glasanje. I konstatujem da smo jednoglasno prihvatili ove ispravke, odnosno da je odbor utvrdio ispravke amandmana odbora na član 51 i 70 predloga zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju. Ovim i zaključujem 20. sednicu odbora uz malo pažnje. Želim da vas obavestim o sednici odbora koja će biti održana van sedišta Narodne skupštine. Realizovat ćemo ovu sednicu uz pomoć UNDP-a. Biće održana u sredu 18. oktobra u gradilišnom kampu u mestu Kržnice opština Vladičin Han. Polazak će biti u 8 časova ispred doma Narodne skupštine za one koji idu organizovanim prevozom, to jest autobusom. I molimo da oni koji planiraju da idu svojim kolima obaveste službu odbora blagovremeno. Planirano je da pre početka sednice obiđemo i radove na koridoru kroz Grdeličku klisuru. Obilazak se planira terenskim vozilima i potrebno je da znamo tačan broj narodnih poslanika. Nakon obilaska u gradiličnom kampu održat ćemo i sednicu odbora, na čijem dnevnom redu će biti razmatranje informacije o radu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za period april-jun 2017. godine. Saziv će biti upućen narodnim poslanicima sutra sa detaljnijom agendom i molim vas da se unapred izjasnite da li ćete prisustvovati zbog neograničenog, ali organizacije same naše posete i tačnog broja koji je neophodan za terenska vozila koja će biti angažovana. Hvala.